Prime Minister. Welcome to Monaco. Monsieur le président de l'association des consuls. Good. Monsieur Mamadou, vice-président. Nice to meet you. Nice to meet you. Yes. Okay. Did it change or is still the same for you, Monaco? Nije se imao prilike da vidim smisno. I sin postao na hotel, tako da nisam išao nigdje. Principalno zaista sam bio počastven. Merci pour moi, c'est un honneur de vous pouvoir Voici, c'est dans un livre entre Monaco et Montevideo et notamment le climat. I obala je sola I glavni grad. Želim da vam kažem da sam zaista zadovoljan posjetom, imao sam veoma dobar i otvoren razgovor sa njegovim visočanstvom, princom Albertom. On je ohrabrio Crnu Goru da nastavi njenim putem ukupnog razvoja, ne samo društvenog, nego i ekonomskog. Pozdravlja naš napredak na putu evropske i euroatlantske integracije, ali istovremeno naša spremnost da snažnije i direktnije radimo na valorizaciji našeg prirodnog potencijala, koji će sigurno doprinijeti većem kvalitetu života u Crnoj Gori. Naravno, veoma sam pažljivo pratio njegove sugestije koje se tiču brižljivog odnosa između onoga što su potrebe razvoja i neophodnosti očuvanja naših prirodnih resursa, odnosno naše potencijala, odnosno životne sredine. Dakle, i sam princ je inicijator plave inicijative koja treba da obezbedi balans između onoga što
su potrebe razvoja i potrebe očuvanja kvaliteta životne sredine. Oni se danas, govorim i o tome, suočavaju u Monaku sa ozbiljnim izazovom te vrste. Oni svoje potrebe za razvojem sada iskazuju potrebom da prostor šire u moru, a to je veliki izazov za njih da očuvaju životnu sredinu i samo podmorje. Tako da je zaista bilo veoma impresivno razgovarati danas sa princom Albertom, podijeliti sa njim njihova iskustva, istovremeno u okviru toga razmišljati kako da uradimo sve u Crnoj Gori da bi taj balans obezbijedili i razvoj, ali i očuvali i kvalitet životne sredine. La rencontre avec votre Premier ministre est d'abord une rencontre d'amitié. Et je suis très heureux de l'accueillir ici au siège du gouvernement monégasque parce que nous avons certainement des expériences à partager et également un développement à envisager ensemble en tant que petit État voisin de la Méditerranée. Donc moi je suis très heureux de l'accueillir, je suis très heureux de cette visite officielle de votre Premier ministre. Et on verra dans le cours de la conversation les sujets que nous aborderons, mais il y en a beaucoup. Et on pourra peut-être regarder ensemble le détail de cette conversation. Dakle, ovaj susret sa crnogorskim premijerom je prijateljski susret. Ja sam jako srećan što ga mogu ugostiti ovdje u sjedištu vlade Monaka. Mi ćemo razgovarati naravno o prijateljstvu, ali isto tako i o brojnim temama koje se tiču razvoja i vidjet ćemo sada kako će teći tok naših razgovora. U svakom slučaju, ponavljam, veoma mi je drago i čast mi je što mogu ugostiti predsjednika vlade Crne Gore ovdje. Follow the example of Monaco. What's the most important from economy of Monaco and that would to be an example for Montenegro? Alors je ne connais pas bien le Monténégro, je suis allé quelques fois seulement, mais je pense que nous avons en commun le fait d'être un petit pays au cœur de l'Europe et que l'expérience de Monaco peut servir au Monténégro dans le fait que nous accueillons ici une communauté internationale très importante qui s'installe en principauté en raison à la fois de la qualité des services publics, à la fois en raison de l'offre éducative, de l'offre culturelle, d'une situation fiscale sur le revenu des personnes physiques favorable. Ce n'est pas le cas pour le reste de la fiscalité monégasque, qui est une fiscalité identique en termes de TVA et d'impôts sur les sociétés identiques à la France. Et donc dans ces domaines-là, je suis sûr qu'il y a de part et d'autre, entre le Monténégro et Monaco, à la fois des exemples et des enseignements à prendre. Mais nous avons certainement aussi à apprendre de ce que vous faites depuis l'indépendance du Monténégro en 2006. Dakle, ja ne poznajem dovoljno dobro Crnu Goru. Bio sam par puta u Crnoj Gori, ali ono što mogu sada reći to je da nam je zajedničko to što smo i Monako i Crna Gora male zemlje, što ćemo razgovarati o razvoju, kao što sam već rekao. Ono što čime Monako može poslužiti kao primjer, to je mala zemlja koja ima dobre i kvalitetne javne servise, koja ima dobro zdravstvo, dobro organizovan obrazovni sistem, kvalitetnu fiskalnu politiku, pri čemu se fiskalne olakšice odnose samo na porez na prihod fizičkih lica, dok je kompletna ostala porezka politika praktično identična Francuskoj ili nekoj drugoj evropskoj zemlji kada su u pitanju, na primjer, preduzeća. Vjerujem da će to moći da bude nešto o čemu ćemo razgovarati i razmjenjivati sa Crnom Gorom, ali isto tako sam siguran da ćemo i mi moći da naučimo po nešto od Crne Gore, posebno u zadnjih 10 godina od kad je Crna Gora ponovo postala nezavisna država. C'est important d'avoir des relations diplomatiques avec Monaco. Gospodine predsjedniče vlade, da li je važno imati diplomatske odnose sa Monakom? Apsolutno je važno i ne mislim samo da je važno, nego da je potrebno. Kada je u pitanju Crna Gora, mi veoma cijenimo bilateralnu saradnju sa Kneževinom Monako. Kao što znate, ona se već duže vrijeme odvija na visokom političkom nivou. Njegovo visočanstvo princ Albert je bio u posjeti Crnoj Gori 2013. godine, a
2014. godine su Kneževinu Monako posjetili bivši premijer Đukanović i predsjednik države Vujanović. Danas sam ja u Monaku. Dakle, to je dovoljna potvrda važnosti dobre saradnje i dobrih bilateralnih odnosa između dvije države. Cette visite de travail, sur quoi vous allez travailler, dans quel domaine, sur quel thème plutôt? Ovo je radna posjeta. Na čemu ćete raditi? Dakle, koje su to oblasti, koje su to teme? Naravno, ovo je radna posjeta i ključne teme i danas, a i sutra na zajedničkom forumu dvije privredne delegacije će se govoriti kako i na koji način da najbolje valorizujemo naš prirodni potencijal i naše resurse, kako bi dalje unapređivali kvalitet života naših građana. To je posebno važno za Crnu Goru. Crna Gora ima ekonomiju koja je daleko ispod nivoa ekonomije Monaka, ima ozbiljne resurse u oblasti turizma, energetike, poljoprivrede, velikih potreba da razvija i unapređuje svoju infrastrukturu. Mi, sarađujući sa zvaničnicima Monaka, razmenjujući iskustva sa privrednicima Monaka, uočavamo ono što treba da uradimo u Crnoj Gori kako bi dostigli ovaj nivo razvoja ili težili ovom nivou razvoja. Dakle, danas smo govorili o neposrednoj saradnji između dva ministarstva održivog razvoja i turizma, dva ministarstva ekonomije, saradnje u oblasti zdravstva, obrazovanja, nauke i kulture. Ali smo posebno u razgovoru sa njegovim visočanstvom, princom Albertom, govorili o nužnoj potrebi kako da napravimo balans između onoga što su potrebe razvoja i očuvanja našeg prirodnog potencijala, odnosno naših prirodnih vrijednosti, da ne bi ugrožili kvalitet života ljudi. Pa zajedničko su nam iste civilizacijske i evropske vrijednosti. Dakle, mi želimo da unapređujemo kvalitet života naših ljudi na način da one imaju evropski nivo kvaliteta. A nalazimo se praktično u istoj, da kažemo, zoni Mediterana, kada smo u prilici da taj potencijal i te vrijednosti Mediterana pretvaramo u ovaj veći kvalitet života i valorizujemo ga u korist većeg nivoa standarda. Dakle, Crnoj Gori je potrebno iskustvo i znanje koje imaju i institucije, i pojedinci, i biznis elita u Monaku, a naravno Monaku su neophodne ili su potrebni naši potencijali, naši resursi koje dijelimo na jedinstvenom Mediteranu. I Monako i Crna Gora pripadaju krugu malih država i neophodno je da po tom osnovu budemo u kontaktu i da sarađujemo kako bi kao male države taj resurs koji imamo pretvorili u naš ozbiljan potencijal. I jedni i drugi možemo razmjenjivati sopstvena iskustva i doprinositi unapređenju tog potencijala. Zbog toga je upravo na razgovoru koje sam završio sa princom Albertom prihvaćena moja inicijativa da organizujemo susrete vlada malih zemalja pored već postojeće prakse organizacije ili susreta parlamenta malih zemalja.